Pelcar dobrih rezultata kada je košarka u pitanju primio se i u Aranđelovcu. Košarkaši Šumadije u ovoj godini beleže sve same pobede. Gosti u studiju Radio Televizije Šumadije, Bora Račić je član uprave i Lazar Delić, trener košarkaša Šumadije. Evo u ovoj godini sve same pobede, Lazare, vidjeli smo se pre neko veče nakon utakmice sa ekipom Bane, pa verujem da si zadovoljan sa ovom ekipom, ali ono što vas tek očekuje, to je pravo vatreno krštenje u petak. Pa da, u sportu nema, da kažem, neke preveliko duge slavljeničke atmosfere. U principu, trenerski posao, kad se završi utakmica, ide priprema sledeće utakmice. Ja sam već isto veče čak dobio potrebne informacije o Požarevcu, neki scouting je odrađen i već smo počeli da se spremamo za tu utakmicu. I za razliku od prošle utakmice, gde smo nosili ulogu favorita, ovde smo sada, da kažemo, blagi outsider koliko možemo da budemo na našem terenu. Ali opet, koja god ekipa bude preko puta nas, igramo 5-5, ja sam momcima rekao, ono što nas je krasilo u ove četiri utakmice jeste jedno ogromno jedinstvo, jedno ogromno požrtvovanje. Ja sam rekao da momci moraju tuđe greške da tretiraju kao svoje, tako i kada da jedan čovek, igrač trojku, svi skačemo na to, to nas je odlikovalo ove četiri utakmice, to mora da bude i ova sa Požarevcem. To dugujemo i ovoj publici, sve ostalo vidjet ćemo, oni su dosta kvalitetan protivnik, imaju tri igrača na spoljnim pozicijama koja malte ne celu utakmicu igraju pressing, tako da to su neke stvari koje, sitnice koje odlučuju. Naravno, publiku pozivamo koja je neizostavan faktor i nadamo se najbolje. Boro, kada ste krenuli sa osnivanjem ovog kluba, činilo se kao borba sa vetrenjačama, da li ste mogli, evo, kada ste se okupili, kada je klub formiran, da prosto razmišljate o tome da se može doći do ovih rezultata? Pa sigurno da je tako i bilo. Kad smo krenuli, planirali smo da ćemo dođemo do ovog. Kako je vreme odmicalo, sve se to bolje okretalo što tiče nas. Evo, u ovom trenutku smo napravili taj dobar dogovor i razgovor sa lokalnom samoupravom koja nam stvarno izašla u susret i koja će nam naravno izlaziti i dalje. Ponavljalo se više puta i gosti koji su dolazili kod vas da su nam dosta pomogli privatnici iz Aranđelovca i došli smo do ove situacije da bukvalno ćemo lepo do kraja izvući u sezonu. Veliki broj momaka nije imao u godinama kontakt sa košarkom, ali ono što je značajno, mladost i iskustvo, ovde su se opet pokazali kao pravi recept. Pa znate šta je specifično, zapominjamo tu ekipu iz Požarevca, Svilajnica, šta znam, gde su bukvalno dosta igrača sa strane, nisu iz njihovih gradova, došli su iz Kragujevca, Beograda, nemam pojma. Kod nas, u našem klubu su naša deca, bukvalno Rađelovčani, koji su igrali, određeni broj ljudi je igralo košarku, određeni ljudi nisu, ali napravili smo tu jednu finu ekipicu, spoj, što kažete, mladosti i iskustva, i mislim da smo našli baš pravu tu hemiju i da guramo. Očigledno i sa novim trenerom sve to dobro funkcioniše i kako je naš proslavljeni košarkaš Bora Stanković govorio, košarkaši su momci koji uvek gledaju gore. Pa da, u principu tako treba svaki sportista se ponaša, to je neminovno. Biće i uspona i padova, biće i oscilacija, naravno, niko ne očekuje sada da vežemo sve pobede do kraja, što nije nemoguće, ali posle svake utakmice i kad se izgubi, kad se pobedi, mora se radi dalje. Trening je neki ključ koji, da kažem, sve to ispravlja. Svaki trening analiziramo ono prethodno, vraćamo unazad i gledamo, naravno, posle toga u budućnost. Još jednom da pozovemo publiku, petak 19:30. Da, ta publika koju ja stalno pominjem stvarno je neizostavan faktor. 19:30 petak, oni sve znaju šta treba da rade za vreme utakmice. Ja samo pozivam, naravno, evo i u ime našeg kluba, da prvo da se zahvalim toj publici i da protekne sve fer i korektno. Dolazi nam velika ekipa i ja se nadam se najboljima. Sad šta će to značiti, vidjet ćemo. Ja se nadam da mi pružimo odličan otpor Požarevcu kao što smo Svilajncu pružili.